za trovanje i stvaranje biodiverziteta na našim prostorima, da ne pričamo o ćelijama i šta se dešava do promene genetskog koda na svim živim bićima, ne na nama i tako dalje. Suviše je to kompleksno pitanje, ali u svakom slučaju to se ne sme dozvoliti ni po koju cenu, bez obzira na studije koje mogu da budu naručene, kao što je to slučaj sa vakcinama, o tom znate, imate samo jednu studiju koja govori o korisnosti tog. Jednu studiju od kog studenti na medicini imaju 17 strana, studenti na veterini 19 strana, a hiljade studija imate o štetnosti. Pa ljudi, samo malo da razmislite, sve će vam biti jasno. Ovo je vreme kada se sve istine znaju i kada su sve one na stolu. Samo je bitno da se vi aktivirate i da razmišljate o svojoj budućnosti. Znači, od litijuma neće biti ništa, mislim, dok sam ja živ. E sad, možeš odgovoriti na ovo pitanje i ne moraš. Da li Vučić zna da do kopanja litijuma neće doći? I ako zna, zašto uopšte učestvuje u celoj toj marketinškoj, da kažemo, kampanji? To je toliko složeno. Ja zaista ne znam da li on misli da će doći do kopanja litijuma ili ne, ali njegovi timovi ljudi koji nisu za potcenjivanje su procenjivali mišljenje ove javnosti 11 godina, ovo je 12 sad punih godina, i bili su uvek u pravu. Išli su na ljudsku inertnost, glupost, konformizam i tako dalje, i sve te agende su sprovođene u delo bez ikakve reakcije naroda. Da li narod mislio da će to neko drugi da reši umjesto njega ili ne znam šta. Međutim, mislim da nije siguran, jer on i zna ono što narod ne zna, da svi ti drugi, koji bi ako to nije narod, koji bi došli posle njega, oni bi samo ubrzali i ta iskopavanja i ta priznanja i tu buduću rasprodaju države do, odnosno, tog preduzeća do ostatka Beogradskog pašaluka. Tako da, negde mislim da on vodi poteze da bi opstao samo, mada možda s druge strane i da ovi ne bi drugi došli, upravo zato što zna ovo što vam ja iznosim. Nije mi jasno samo koliko ima cenu zločin nad ovim narodom, tim progresivnim projektima što treba da donesu dobrobit ovom narodu. Nisam siguran da ne znam, ali i pitali ste me o uticaju službe, bez obzira kako nam to izgledalo, službe moraju i da zaštite ono što mi zovemo vlast, ali očigledno od 2020. narod, bez obzira šta ja mislim o tom, je pokazao da li nezrelost ili nemanje volje da preuzme stvari u svoje ruke, i tim svojim nečinjenjem je pokazao da on nema volju za nekim progresivnim stvarima, za slobodom, za različitim socijalnim interesima i tako dalje, nego je bitno da je njemu dobro i da se on puno ne meša u svoju sudbinu, i navikao je tokom decenija da kroz život ide širom zatvorenih očiju i zatvorenih ušiju, što je pogubno, i ovo je posljedica svog tog nečinjenja. Shvatam ja da je narod razočaran i nekim 9. martom, pričamo
o 90-im godinama, pa je shvatio da je negde i 5. oktobar prevara, pa je shvatio i te studentske demonstracije koje su bile jedan socijalni fenomen, gde je ceo narod i najčistiji protesti u Srbiji su bili ta 2017. do te 2020. kad je narod formirao državu i narod je svojim nečinjenjem pokazao da mu nije stalo do svoje budućnosti, odnosno da nije u stanju da žrtvuje trunku svog konformizma zarad svog boljitka i boljitka njegove dece. Dok se to ne promeni, ne može naravno da nam bude bolje, ali eto, sve nedaće udružuju narod. E sad samo treba da prepozna narod šta je to istina, a šta je to još jedna od manipulacija. Tako da mislim da neće proći dugo vremena da će to shvatiti. Ovaj narod iz privremene skupštine nema dovoljno potencijala da narodu širom Srbije objasni šta je to za njegovo dobro, ali promenit će se i to vreme, pa narod će znati, a kad bude znao, onda mu nije problem da između dobra i zla izabere dobro. Evo sada, da ne mistifikujemo previše, ali čini mi se ključno iz našeg prethodnog intervjua, kada smo snimali, govorio si da da upamtimo datum 25.5.2025. Na zdravlje. Hvala, oprostite. Tada nam nisi nešto mnogo rekao o tome šta bi se tada trebalo desiti, šta da tada iščekujemo, ali evo, ako možeš sada nešto malo više o tome. Gledajte, nama pred očima se odvijaju neki procesi kojih nema u javnosti, koji se dešavaju na svetskom nivou. Veoma mali broj ljudi iz Srbije pogotovo je uključen u ta dešavanja. Da bi znali da je neki započet proces, morat ću da vam objasnim neke stvari, ne znam da ćete me pravilno razumeti, koji treba da bude završen ezoterski je izabran datum 25.5.25. od strane dobra, odnosno ljudi koji se bore za dobrobit čovečanstva. Proces rušenja kabale je započeo u Srbiji i o tom vam niko ništa ne priča, da li iz neznanja ili sujete, nije bitno. U manastiru Ravanica 2021. godine, gde su pripadnici tri različite vere položile zakletvu na moštima cara,